Rezultat. Ja može, ja sam to ispratio. Ti nas je ovo stvorilo, aha. I ostavim mi torbu. Ma kako će ti... Pod antene ljudi, to smo na custom strani. Da, na custom smo strani. Brto, ovo je redak spawn za mene. Meni isto rijetko od tebe stvori. Jesi uzeo sve? Možem, ajmo. Kreni. Ja sam vam krenio prema bunkeru gore. Idem odmah gore u ludaru. Može. U ludaru. Ja kad ovo riješim, ne tebi mene gore. A bit će kako će se ovdje. Kompletna ludnica, a? Da, da. Bude luda kuća. Znači od levo pazit će. Sve ti... Tu armor kad... Ciga sve, a? Je li dobra puška? Da, da. Ako ne je, bacam negdje i nošam idem. Ne, ne. Nije to Nero, let's go. Let's go. Let's go. Ili Pupu G. E, Nero. Jesi ti ono? Ja sam, pa ne se uzbrda. Dobar, dobar. Evo me trči, stao sam namesto, evo stojim, nije niđen okolo. Ma ti si, ti si. Ja sam to, e, dobro. Lako sad ovdje možemo ne ići. Eno lika, ono ste vas dvojica gor kod male kućice. Da, da, da. Eto me, ja sam to na putu, to sam ja livo od vas. Ček da mi master še ima ovdje. Vidiš me. E. Ovo je Stevie, Stevie su ovo ti dole na cestu. Ja sam prvi. Piš to. Dobro, ja sam ti za ovdje. Koliko je ovo zgodnije sa slagovima rješava nego s backshotama? Pa naravno. Ovo neš nikad s backshota riješiti. Ja sam ovo Nero. Dobar. Dole neće. Ajde gore brate Nero, pa šta radiš? Idem, pa bio sam u kutici, u one kutije pogledam. Svi od ti likca masteru, gledam ovo sve. Mene prepoznate po balaklavi bez ičega, znači samo shotgun, to je trademark. Da, ništa nema da stavljaš na sebe. A šta ima staviti? Ovo? A neke gluposti. Pištoljići. Boga mi neka automat neki prvo se čuo. A, pistol bre, 9 mm nešto. Oni, ja mi skedar. Lako. Tako se ovo nešto čuje. Da su mi pačene sluške. Nisu bile. Ovdje neko otvorio. Jesi gore, di si? Da, gore sam, ajde dođi. Lijevo, desno. Da, to sam ja. Ide na drugu stranu, ne proveri. Evo pezdrav. Jao, šta skidaju ovi slagovi, bože moj. Na ko ovdje bio? E, ček, ja moram pojačati svjetlost, znači ne vidim ništa. Pojačaj. A, Stevie, šta ti kažeš? Ovi slagovi izuvaju, brate. Da izuvaju slagovi, da. Šta je ovo s ovim? Mislim da je on još tu. Jel slagov probijaju oklope? Da, brate, iz više slagova ja sam ubio likove sa gen četvorkom. Ali morao sam ceo klip da... Znači nije baš penetracijom. Ti ovo je velikoj. Ključ. Pucajte vi sve što vidite, nisam vam... Nema blizu. Znači... Vrati. Ovdje.
Čista. Čista. Jeme noga nešto. Ajde idemo. Skači na rupu. Oh fuck. Bolje je slag nego pištolje, je krve. No kako nam? Iz dole ili gore iš? Gore, skroz gore na vrh. Znači ovo izuvaj na long range i na short range. Zapadnom krilu smo. Ja sam dole da ti autobus na, nemojte me pucat. Evo te grizli ovdje ako ćeš. Znači, ja sam autobus na. Eno, bojena suka. Zamalo me roknio. Jesi čuo ono? Ili ovdje dole, pada, i tu se sponaju na podu da znaš stvari. Aj vamo, ajmo dalje. Da, da, čujemo. Okrene me kad otključavam, brate, ulazimo i lutamo šta. Bojena suka, master. Onda je za vano mlijeko, 20.000. Uzmi tušanku, ali ti treba za quest. Da, sad ćemo se. Kako me odvali barba scout, brate? Neko nogo, jel skavo brekaju vrata sami? Da, da. Sad sam čuo. Wow. Oho, 2 kila. Juice da uzem ja, brta, mi se nađe, si luto ovo ostalo. Ajdemo na one dobre sobe, zajebi ovo. E, kao da sam čuo nekog vamo dole da ide. Oh fuck, zakačio sam žicu. Evo zadnje maske, to, falim te bože. Kondenzovanom liku. Nije bio niko ovdje, niko nije bio ovdje. Kondenzovanom liku. Daj mi love key, love key, daj. Jel ti to Stevie skupljaš, čuješ? Love key, nema. Steva. Lutaj tu sve. Ne, ne lutam, ne, ne skupljam eto. Ja mislim da sam nekoga čuo. Pucajte sve što vidite, nemojte se uopće sekirati. Pa da bre, lutamo i rokamo kad dođu, nema tu šta, ili skačamo. Ja vam se gor ne penjem, pucajte sve. U, vidi dolari, evo ti. Nepoznati ključ na naša. No pa... A, ništa, Dorun 304. Smeći. Nisi master. Jesi luto tamo imaš 3 sobe, kad si prije luto 3 sobe? Samo luto 3 sobe, kad si ti otključio? Ono je tamo 318, pa znaš ti koliko tu 3 sobe ima da se pogleda. Ovdje? U, vidi ovo, 2 puške, ovo je redko kad sam vidio. Krš, ali jebi ga, ako ćeš uzmi. Nero. U armanu ovdje imaš puške ako ćeš.
Dve bombe. Četiri bombe. Super. Sio ti Stevie, ja ludo. Nije škala. Samo skupljam bomb bakje. Opa, FPS drop. GG. Kalaj malo onda bitrate ako te je zezal. Ne. Nije često. Nije često. Podnošljivo je, znaš. Ja mislim da na ovaj shotgun sa slagom staviš snajper, znači pravi, da bi ovo funkcioniralo. Znaš ti da sam ja od šmagler bouta na customu, na onim daskama da se prelazi, pogodio lika u glavu sa tim... Evo ja deren sa stabla. Da, ajmo. Idemo u istočni deo da uzemo lovu. Sad sam skinuo skavana, znaš koju udaljenost. Da ne znao bih pišat. Dobro se ulači sve što sam rekao loš. A toga je bilo... Samo se pucalo, brati. Puca. Pogodio me nogu, skočio sam dole. Jesi sakret? Skočio sam dole. Skočio sam... Da, ja sam na sigurnom. Da, čekaj, sad ja se moram izvući samo, ali sam osmo. Sad ću doći gore, ali treba... Pa nemam scope, džaba. Mogu najviti vision da stavim samo, brate. Gdje s koje strane? Odande, brate, sa one strane preko puta, sad ne znam gdje, ba, gdje sam vidio. Ali, lijevo, desno. To sam došao. Ko puca, jesi ti grećiš? Ja, čekaj, da, moram nekako... Prosto sad ću trčat prema tebi tamo. Aj, hoćeš da premam nekako da pokrijem. Ne. Odmah, maknut. Mene je skav ubio. Nišan je ovo. Ubio me skav. Makni, samo se makni da mogu trčat. Ajde. Umrio sam. Bravo. Izbučio me skav, sve skavis. Kako te rešimo? Sam. Ja gledam dole, ja ću dole da gledam. Neko dolazi, ti hodeš? Ja sam gore iznad tebe. Kako da mu bacimo sa spoljne strane bombu gore, a? Ja ga ne mogu vidjeti od ovuda gore nikako. E, ajde dođi dole. Ajde im prođemo preko pasarele da im dođemo isto dole prizemljem. Da. Idemo u recepciju, pa iz recepcije tamo prizemljem. Pa da vidimo šta se događa. Ja sam dole, ajde. Gledam helikopter i ovo da ima nekog. Idemo nekog. Ajmo. Dermin čuje svašta.
Gde si ga čuo? Ne znam, čuo sam ih da se pomaknu bilo prije. Ne čujem ništa. Pusti mene prvo. Nemoj, nemoj, plaku. Ček, san. Šta? 310 je zatvorena, ej. Uuu, još jedna zvezda. Hoćeš dva gol chaina, Nero. Pa stavi ih u pouč. A? Stavi ih u svoj pouč, da. Daj fuel kondenzator, molim. Fuel conditioner. Fuel conditioner. Fuel conditioner. Fuel conditioner. E, Winston evo ga. Ha, ne treba mi. Ko će riješiti ovih quest da se ubije preseka u Asaka u, brate? E, što ti ideš? Jesi ti to s tibi riješio? Ko je, ja sam naravno. Ajmo. Ajmo vam. Idemo na... Na kraj hodnik. Koliki ti pouč imaš naravno? Onaj, najmanji. Alfu? Da. Au, boh ti. To nisi ti rekao, jevo te da ti nabavim. Barem beto za početak. Ovde isto budu dobre stvari. Pa pokupa ovi slinaci što nemaju ključeve. Daj fuel, daj fuel. Ništa. A imaš torbu, jebote, možeš u torbu. Ajmo vamo. Peta, 328, ona je dobra soba, ima, ima, Tetris možda budi. Neka. Pa ti... Jebote, kuda si ti ušao, idu kurac, uploši me. Idiote jedan. Šta ti otkričavaš? Ti otkričavaš sobu koja možeš ići okolo. Ne možeš ići, to, tu ti je storage key, ti treba za to. Uf. Ja onda išao okolo. A, zato što je neko bio i otvorio storage key. Ma da, otvrno je 2-2-2. To je lutano. Vidiš neko je bio tu. Buna, buna, suka! Teo, ništa da se puca. Opelješio je. To ti je kad dobiješ loš... Dole sam, da čujem ti iza. To su ovi bili. Ajde. Dođi ovdje lepo. Kao zeka. Zeka, zeka, hop, ajde. Nero, hop, Nero, hop. Ajde, hop, ajde, zeko, hop. Yes! Mrtav lik tamo, jel vidiš, ajmo okolo, beži. Fuel conditioner. Ne seri, jebis. A bez design, znaš di masteru? Ajde. Oni, znaš di ti oni mansion, oni vila ona, na shoreline-u. Da. Brate, u duffel bagu se spavnaju. U duffel bagu ispred kuće. Da, da. Ali nisam umro sam na tom serveru. Idemo na drugu stranu. Ajde, umro sam ti ja tu u masteru. A? Da, ja sam umro na tom serveru. Znam, znam, znam. Jel treba bi find and, find and raid? Naravno, hehehe.
A koliko ih treba ukupno? A, uzim sam rupu. Šest. Šest komada, brate, znaš koliko je to teško. Onda sam bar sebu lakšao, malo ako ništa. Jest. Mnogo teško, brate. Teška misija. A jebe ga, frende, tako je to. Ideš li? Vaza. Isuse, šta se događa? Steva. Hm? I vazu sam našao, brate. Dobro, dobro je, vazna je dobro. Skupljaj, nemoj da prodaš, dve vazne će ti trebati za quest. Ima nijedno ono što sam ti daj, ovo mi je sad druga. U rejdu mora da daš, ja mislim. A možda je ne daš. Da. U rejdu se obave. To je, pa da. U rejdu se obave. Super. Ja koliko vidim, izlaz će biti u vreći za nas. Zašto si tako negativan, Stevie? Pa, zato što nije otvoren izlaz. Koja mapa? Shoreline. Mm-hmm. Short line, što bih rekao. Short line. To u Beksi baš zna. Znači, pogođen je odande iz onog pravca. Tu. Forenzičar stari, odmah vidimo dakle metak. Stara krtica jedna, obična. Ajmo, ajmo. Te šta mo? Ubij me neko, brate. Nema veći. Boli me briga. Baza i fuel condition. Odlično. To. To je, brate, kad... I nek mu ubije svaki put kad nađem jedan fulgiranog. Ajmo, evo je. Zeznao me ovi, brate, da imam the player. Je 100%. Skav, brate. Ubio me sleđan dok nisam gleda, je već. Skav. Da, sad znam gdje ću lutat svaki put. Sad iđe samo u vile lutat. Ono selo znaš, masteru. Da. Brate, ne more bi ovako dobar gear. No, pa tamo ti je milion ključ. Uff, sviđam se ovo. Nermine! Gdje si? Ne bi karći. Jam 5-3 shotgun. Za jeftino 15k. Može. Jao bože šta mi je ovo drago. Puška, znači shotgunca ova košta 30k. Ja je kupim za 15k i još dobio ni, znaš, ni master vrag svitlo na sebe i prodam to za 5k. Znači ja kupim shotgun onu skupu za 10k. Sve ukupno. Strava je. Mogu ići kogo to će, ništa ne gubim znači. A dobijam. Ajde, sporač, puš, golač. Bio si puš, golač kad sam te sreo, vidi sad si giran. Ne znaš ti šta je puš, golač, Lovriću? Puš bez kućice, jel? Da. Sijel, master, ja to baš znam. Jel jedeš ti puževe? Ne. Kao ovi Italijani. Da, jesi kad jeo master žabe? Ne. Ja jesam. To ti je kao piletina, jeli? A, brate, tu govno, nema tu ništa. To nema ništa za pojest, sama kost. Gde je Nero sad nesto, brate, izbušit ću ga. Vidim nekog. Igramo žmurke.
zemlje. Kao, deli je kao. Ajde, pretestrimujemo, da budemo ozbiljni. Ha, gdje sam? Oni legneš onako, gledaš. Ma koga? Idemo dalje. Kako ja sam neko gledam, brad. Da se tripamo da smo prave vojci, kao daš. Ono, puno dožbona, brate. Ja pokrat sljedeći žbun. Brat. Te. Napade. Gdje sam stranu uz zid. A ne vidimo ništa, znaš, kad legnemo. Iza prda, iza leži. Bože. Sljedeće prdo, iza leži. Neko malo po podu. Aaaa, misliš, neko trči je ovdje. Ti si. Jel gleda kogod, Stevie? E, nisam upalio kameru, zaboravio. E, ajde. Neko gleda, da. Jedan čovjek gleda, ovu. EP drop sam imao. Gdje provjeriti? Grafika je brutalna, brate, zato i ne može... Treba zverat kompa da bi... I neta da bi imao top topova, ono, kvalitet. Mada ću ja raditi na tome da još podignem. Mora da radim, brate, ovaj skup komp. Mhm. A sva lastavica. Više sam se ne gubio. Krtica stara, da? Da. Krtica, krtica. Tu ti je masteru te vile, pogledaj te kuće. Da se stigira, dobar sam. Ja? Gde? U ovim kućama, a? Unutra... A evo ušao sam u prvo levo, prva levo. Pogledaj kuće, master znaš ona vila, brate, koja ima safe gore, ima weapon, nilo. Tu isto provjeri, pogledaj, duffel bag u svakoj kući. Duffel bagove sve gledaj. Duffel bag sam ostavio. Ali nisa ti, brate, ruga kad sti gore da je shoreline dobar. Šta se tiče sefova, sefova su znako, brate. Daj fuel conditioner ovde, evo duffel bag, daj. Gledaj, duffel bagove sve. Nero. Uzmi, brate, iz torbe nešto prodaj, uzmi neke pare. Uzmi sve ako ćeš, iz moje torbe. Sve. Uzimaj pre, prodaj te najscope taj i to sve, brate. Triba se, brate, ostav lutanja, onoga, ubijanje, samo lutat. Da dignemo attention i onda to ide sve ko odmazano. Uzimaj, imam ja grafičku, ću prodati dva badge-a. A što ne uzmeš ti grafičku za misiju? Ja i kupio 10 prije neki dan, zamjesto. A ne možeš da kupiš, možeš da nađeš. Možeš, kupiš, ja sam svoje kupio. Evo, dobro, onda okej. Ja prodam to ovoj ženi. 10 sam i kupio, znači, znam se. A, kakav ti to, kako je to dobar moj duffel bag koji nađeš na mapi da skupljaš iteme, pun. Kad bi ostali bili takvi, a? Ovo i morfini. Ne. Treća meni za misli. Uzmi. Dok su u raidu. Ovo je mapa zakon zbog sefova, brate. A ne znam zbog čega drugog. Zbog sefova je duffel bagova, eto. I zato što je veliko pa nije toliki risk. Koja? Shoreline. Da, se ja fogu. Short line. Vrh. Ja, to je to. Treba si ovaj stok da uzmeš one 10.000. Ma dobri. Hm? Ma dobri. Hadi se ovdje ovih. Kao ovo, aj vama, nema više po daskama da hodaš. Dobro. Znam biti dobro. Ha? Ovdje u trgovini znam biti. Jel tu je lagan, jel neko? Je lagan. Znaš. Aha. Nječi sam na... Op, ubijen ovdje igrač ili skav, šta već. Igrač.
Jebate si kao. Vini igrat s nožem ovdje, bok ti. Otvorio je kuću da vidi. Nemam ove luta, najmo mi negdje. Da, ovo je luta. Već sam master 8 od 15 kova sa shotgun. Si još taj doktor. Da, da, od 15. No pa... Nije šala, nije šala, rašala! Ja sam isto to brzo, ali... Jebeno je bilo. Nije mi priznavao pogotke, to me nervira. I znaš kako ti ja riješim to? Ciljam, pobiš glave, brate. Ma znam. Easy peasy, master, easy peasy. A s obzirom da su skauva ove će i glave, to nije problem. Nermine, koji si level? A? Ne piti. Koji? Sam i peti level, pa sad ti mislim. Nemoj me zezat. Bolje da nisam pita. U mene ti je, ja sam već 30, ja mislim. Skoro 30. Mogu ja bez problema, nego mislim ne. U 5 dana, brate. S opetom je najgore. Ma nije sad još za tebe. Evo, sad sam 5 level. A, si skupio neku lovicu. Jeli krtice, ti si junior krtica. Ko? Nero. A, Nermin. Ja sam ti zadnja nada i... Nedo posljednja krtica, znaš, u posljednji samuraj, Nero posljednja krtica. No kills. Nice, ali za to para malo, a? 9 master skavo rješeno. Znači da bude 10. Znači koliko sam zaradio, brat. Trebalo bi da sam zaradio neku lovu. 10 skavo rješeno. Nije mi priznalo ovoga, jedan metak ubio. Zajebaje me igrca. Kako to? A, Stevie? Kako to? Da, ako mogu ne priznao, vidio sam da sam ga, evo priznao, već. 10 kao ova. Brate, kako volim novi slagove. S ovim još naj... Meni je lakše ubijat, znači, skavove sa shotgunom nego sa kalašom. Jel moš vjerovat? Znači, tako lako ubija. Koliko to košta? I koliko sam izvadio ja? 204.000, eto ti. Easy. I još da prodam ove neke stokove. Još 9. 260.000. Ludilo. Mogu čak sad i da priuštim scope da stavim na asfalt. Kako misliš scope? Pa mislim, bilo šta, imao sam iron. Ja tu i koristim masteron i... E, slušaj, Lovriću. A? Video sam update i showcase, ono, znaš kad pokazuju šta je u update-u, ono, kao novo, znaš. Čega? Tarkova? Ne, ovog World War 3. E, a ne sviđa se meni tavr, to je Battlefield, popija čisto. A nekako, meni baca skroz Battlefield, ne bi ja to dugo moga igra. Teško da bi ja to dugo moga igra. Brate, kad igra operator drugski. A je, taj, joke, ne volim ga ja. Što ga ne volim ja njega. Nekako mi odboja, ne znam. Znam ko je to. Taj lik previše ti je... Kako se... Nekako se previše... E, točno to. Previše... Nije dobro je to da se neko uživi, znam. Ali kad neko... Ali kad je neko totalno, znaš, onda on sebe umisli. I onda je to, brate, katastrofa. Tako par ja mislim. Ja se dobro bi trebalo zakup gledat. Napiši Arma 3. Ajde, ne, spreman, igramo. Čuješ, Tivi? Ma kakav Arma, beži, bre. Ma slušaj, napiši Arma 3. Ne volim ja to Arma da igram. Arma 3 ti je najjača grafika, brate, svi.
I Tarkov, i Tarkov. Samo što ti je, ono, pravi rat. I znaš šta te rade ljudi? Samo high tech technology. Slušaj, 5 studio, makar. Šalim se, ajde. Igra, jedan ti čovjek radi mapu. I on ti kada napravi, ono, u tjedan dana, igraju svaki tjedan drugu mapu. Skupi se 50 ljudi, rade tvojnu operaciju, znaš. I sad ti ono stavlja one talibane, one gluposti, moraju pasti, sta radi zombije, znaš, ono, tako to. Znaš, ovo dobro bude. Bude manim se zombija u... Ne volim da mešam zombije i... Pa DayZ je zapravo narmenasta. Pa da, ajmo. DayZ nije neka grafika, u DayZ U DayZ-u, master. A? Bolja ti je DayZ nego na Tarkovu kralju. Ne mogu to govoriti. Pa je! Tarkov ti je Unity Engine. Tarkov vidiš ove točkice. Pa je, pa pogledaj. Idi, vidi. Ajde, točkica. Igramo. Jesi u redu? Ja sam već u redu, rokan sa šadom. Red. Ajde, Nero. Usam, čekam te, ajde. Pa reci jebote šta čekaš. To je to, dobro, zaradili smo malo para, ali ovo još sad nije bilo dobro igra, ali bit će, ovaj put će sad uleti. Znači tako, a poznati Nero Twitcher, brate, je s nama večeras. Nero DJ, pa master, Twitch. Ne Twitcher. DJ Nero, to nisam napomenio. Evo, skao puca kroz, ajme, meni spalči na žice. Skao me puca kroz željeznu ugradu, znaš. Ko da je nema, brate. Nevidljiva. Kad pucaš ono pola toga, ne prihvati. Ništa ne prihvati. Pogodim ga u glavu, ono mi ne obroji. Pozdrav, pozdrav za Kristinu Radovanović. Ko si ti, ko je to? A si ti? Ništa, ništa ne govoriš, utiš. Neki krtice stare. Akaunta koji me gleda, krtica brate. Stara. Ništa ne govori prijateljima. Mjuto se kao da bi pričao. Ja idiot, koliko ste ludaci koji ste ludaci. Sa se sakriva to od svojih prijatelja. Dobro je, Stevie. Treba, brate, treba deliti, treba svima. Kaže, napisao je lik, znaš kad bi onaj seljak bare dao nekom torbu da mu luta, svaka čast. Aj, pa moramo svi imati gira, džaba, ako ide neko ko ne nosi gira, automatski ko da nemaš igrača, jebote. Imat svi za jednog, jedan za sve. Tako je, svi za jednog, jedan za sve. Mi smo musketari, a puške su naše muskete. Samo što je u nas to 10 mušketira. Ali kad je rekao ono, pa šta, ja sam od 0 do 200.000 stigao, a meni sad ovo bilo loš raid 240.000. Aj jebi ga, šta ćeš. Aj, koji smo spawn dobili, brate, jel vidiš ovo, Nero? Ajmo, daj. Ajmo, pičku, ma. Ma kako, ne znam, razmišljam. Šta ti kažeš? Kaže, ženin akaunt. Aha. Pa da, brati. Tipični ono, muškarac, mrzi ga da napravi akaunt, sve ono, znaš. Šta, ko bi pravio, kao uzit ću ženin, ono, znaš, ono. Lenjos nam je u kostima, je. Nere, šta se reklamira se, Nero. Ko? Da. Za master. Ajde, koncentrači se, idiote, ovdje možda nas pobiju. Dobro, ne moraš baš. Ponošaj se. Eto, pod susnicu. Ovo je vrlo ozbiljan stream. Sabotira mi stream, ej. Nije, rekao sam pod susnicu, pa nisam rekao. Ti ba 95, nije šala više Nero, ne moš tako. Ja od 0 do 95 stigli po ovaj, od 0 do 200.000, bre. Ej, 200.000, druže, pa meni kartica za lab 200.000 samo skoro. A dobro, ajde, prošlo je. Neki mi se javi kad bude imao preko 20 miliona ima.
A, nema sad. Nema veze, dobro, on je početnik, jebate, mi koji vibe igramo. Evo opet imam FPS drop, na skavove ove ovde. Ovo nema nera, već peti što je snimaj. Pucaj na skavove, na skav puca, brate. Nemam pojma je. Nero, ti sve zaboravljaš. Kako to? Kupi staminu, krećemo, brate. Da, da, jeste, skav od ozgo, ili player. Skav, skav, skav. Ništa, ajmo vamo, ne mogu da ga pogodim odavde. Ništa, nastavi sa lutanjem, brate. Lako ćemo ga mi ubiti, brate. Ajde, idi na onaj tamo sef. E, Nero, ti ko da se... Koji vaš igramo, igramo... Marsa. Tebi treći, na njemu je... Nijedan mu nije bio vibe, znači samo kupi i počet igrat. Ne. A dobra, ajde, naučit će se ovu pomalo, ali... Triba tu... Pa da... Plinac. Sve je to naše. Pa dede, jedi. Ništa, ja idem po ključ od milion, brate. Idi. Ako me ubiju, naj da sam umro na putu za svetionik. Čekaj te tamo. Umro za slavu. Uff, sad ovde, brate. Ali ovi novi skavu... Mi smo prvi, sigurno smo mi prvi po spawnu, brate. Brate, šta izu u ovaj slag? Ja se još uvijek iznenađem. Nemoj, molim te da me ubije neko sad u krčima ovde. O ključ od milion. Čekaj, gdje je taj ključ, master? Na svetioniku, na... čim se popreš u stepenice, na kutiji treba da se spona. To ću ja sad pomoći. Ajde, i nema ključa ovaj put. A za šta je to ključ? 2-1-6, bre, crveni jesi, normalan. Uuu, ja naša 301 crveni, brate, taman u skavu. To ti je dobar, to ti je... Ooooo, to košta, brate. Ali nemoj da ga predeš, nikako. Tu nalaziš ovo oftalmoskope, one, koji ti trebaju za misiju. Ali ne volim ti ja to prodavati, takve ključe, to ja čuvam uvijek. Krtica stara, ne boj se ti. Ma, ovo je laptop, ovo ne može da se, brate... Da se pojača. Je li to to, a? Ovi novi skavove nisu normalni. Vraćam se nazad, ajde. Nije prije bilo. A dobro, ali sad su još luđi. Ma da bre, ludi su skroz. Sad baš kod razmišljaju, brate, ne? Tako, da, ide, sakrije se, ba pikuje, brate, znači šta je ono, ja gledam... Skrene negdje, sad ga ti ne moš naći, ovo se sakrije iza cvića negdje tamo. Bot pametniji od mene postoji, jeboti. Ja ono trčim putom ljubim, a on stane iza čoška pa pikuje, brate. Pametniji od mene.